Zatečen sam. Vukašin, da li si svestan da nas dvoje imamo zajedničku unuku? Sudbina, gospođo. Mislim, tako bi rekla moja baka. Imaš li njenu sliku? Bože, kako je lepa. Vukašine, kako je lepa naša unuka. Samo moramo ispoštovati sve ono što je Žaklina rekla. Hvala vam na tome. Nema potrebe da mi se zahvaljuješ. Ima. Za moju ćerku to je od životne važnosti. A ja ne želim da i ona u svem ovome na kraju strada. Naravno. Potpuno sam svesna svega. Vukašine, htjela bih da te zamolim nešto. Mislim da znam šta. Samo ovo još nisam doživjela. Da vas dvoje zateknem na gomili. Bruk. Baš. Bruk. Imam jednu lepu vest za tebe. Konačno si uspeo da pare kanačkih prebaciš na svoj račun. Polako s parama. U životu ima većih užitaka od para. Kao na primer Patnja. patnja. Uživanje da gledaš kako tvoji neprijatelji pate. Raduje te što je Luka u bolnici. A ne, to je tako trivijalno. Zašto bi mi to pričinjavalo sreću? Možda zato što u tom slučaju porodica kanačkih pati. To je već drugo. To me već uzbuđuje. Ali ti nije dovoljno to što je u bolnici. Opa, pa ti imaš nešto i u glavi? A šta je to što bi te potpuno zadovoljilo? Smrt. Smrt. Lukina, Bravo, mala. nemoj mi reći da ćeš... Ja? Ne. Ali ima ko hoće. Neko ko će mu dati nešto za... Ćao, papa. Stvarno ćeš ga ubiti. Ma jo. Samo ćemo mu pomoći da se više ne muči. Mama Olga? Luka, sine. Znači, umro si. Dalje nema. Nemoj da si tako okrutan. Si došla da se oprostimo? Ja nigde ne idem. Izgleda ja idem. Ne pričaj gluposti, Luka.
Što si došla? Ja znam da ti misliš da sam ja okrutna. Znam ja i da ti mene mrziš. Da sam bila loša prema tebi. Vidi, nemam snage za ispovesti. Došla sam da ti nešto dam. Šta da mi daš? Da ti mama Olga nešto da. Dobro jutro. Dobro jutro, lepi moj. Kako si spavala? Bolje. Malo mi je laknulo. Ali nisam sasvim mirna dok sve ovo ne prođe. Dobro, to je razumljivo. Kako si ti? Zapravo, imao bih nešto da ti kažem. Možda nije najbolji trenutak, ali bolje što pre da imaš jednu brigu manje. O čemu se radi? O meni. Ja ću se danas vratiti u svoj stan i počet ću da radim. Matija, da to nije malo preuranjena odluka. Tetka, sasvim sam dobar. Bitno mi je što pre da se vratim u normalu. I to je deo terapije. Sećaš se da je doktorka sama to rekla. Da, naravno. Ali ja nisam sasvim spokojna. Brinem. Pa nemoj da brineš. Ti brineš za sve nas, brini sad malo više o sebi. Stvarno si me uplašila ona pre neku noć. Izvini. Nisam ti rekao da bi mi se izvinjavala, samo povedi malo računa o sebi. Hvala ti što brineš o meni. Imao bih još nešto da te zamolim. Reci. Obrati pažnju malo na Unu. Mislim da nije u najboljem stanju. Da, naravno. Ali sredit će se i to. Pa, srećno u novom životu. Srećno svima nama. Lepi tetkin dečko. Ajde, vidimo se. Vidimo se. Ništa niste jeli? Stvarno nisam gladna, a i moram da idem. Ne dolazi u obzir. Bar par zalogaja, pa onda idite. Sigurno neću dozvoliti da se onesvestite negde usput. Šta bi onda ljudi mislili o meni? Sigurno je Matija nešto zaboravio. Kako se usuđuješ da dođeš ovde? Pa konačno si se probudio, a? Otkud ti? Pa zar si stvarno mislio da ću da te ostavim samog ovdje? Gdje Keva? Pa Keva i Ivan će doći malo kasnije. A ja sam htio da budemo malo sami pre nego što odeš na intervenciju. Ti znaš sve? Znam. Slučajno sam saznao. Ti kakav se jaskot. Ne znam šta da ti kažem, ali znam da ćete to izlečiti. A Una? Morat ćeš da pričaš sa njom. Mislim da me mrzi. Ona je više nego srećna što ćeš se izlečiti. To sad. A posle? Posle je posle. Znaš ko je bio sinoć? Mama Olga. Šta je htjela? I šta mi je donela? Šta, čokoladne bananice, šta? To mi je davala kad sam bio klinac. Pa kad se razbolim. Govorila mi da je to gorivo za superheroje. Ipak je ostalo malo duše. A, izgleda.
Jesmo li spremni, junače? Sad? Pa ne znam, vi ste rekli da će to da bude malo kasnije. Da ne gubimo vreme. Pa iskreno da vam kažem, ja nisam još uvijek spreman. Ne znam, sve mi to nešto na brzinu. Ajde, ne brukaj se. Ajde, vi polako izađite, uskoro će doći sestra da ga pripremi, a onda idemo u salu. I srećno. Pa da se oporaviš i da idemo zajedno u provod, a? Ne. Reci Uni da je volim. Evo ništa da brineš. Tu sam ja. Pitala sam te nešto. Kako si se usudila da dođeš ovde? Nisam došla da se svađam. Šta hoćeš? Došla sam da ti pomognem. Molim? Čula sam da je Luka u bolnici, pa sam došla da pomognem. Poznajem lekara iz Amsterdama koji su najbolji stručnjaci za bolesti krvi. Ti meni da pomogneš. Zašto? Pa Luka je unuk mog pokojnog muža. Ovo mi deluje sve kao loš san. Zašto mi ne veruješ? Tebi da verujem. Dobro. Ti razmisli pa se javi. Moje su namere iskrene. Ti i iskrene namere u jednoj rečenici. Bojim se da nemam tako bujnu maštu. Ja sam rekla šta sam imala. A ti radi kako hoćeš. Šta li stoji iza ovoga? Ko je to dolazio? Neka žena. Koja žena? Šta je htela? Ne znam, nisam čula. Mala, to ti je posao. Zašta ti služe oči i uši? Ljudi moji. Pa tebi ovde može da uđe i ona gadna donketina. Ti bi bila bezbrižna kao krava pred plastom sena. Užas. U oči me gledaj. Sad sam se baš unervozila. Aleksa se još uvek ne javlja. Da, ja sam se unervozila zbog ovoga što je Dijana rekla za bebu.